Stop, idemo odmah na kretensku rubriku koja zove Šta bi radije. A ovo nije kretensko. No, ovo je baš tako, ali ovo je tek, ovo su tek jako čudna pitanja, šta bi radije. Marija, šta bi radije? Pojavila se na dodeli Grammy nagrade full sređena u haljini ili u farmerkama upasanim u kaubojke sa sve mamuzama? Događaj isti, jel? Grammy, ali pazi, Grammy nagrada. Dodela na Grammy-u bi, ako dobijam i primam nagradu, izašla i gola. Bravo! Bravo, lutko moja! Tako je. A zašto ne sumnjam? Da. Molim ali... lepo. Da. A on je sada više! Ne, mislim, mi se sto stvari bi pitao sada, ali okej, da. U redu. Ne. Voja, šta bi radije? Upao gej bar s nepoznatim ishodom te večeri ili upao u kredit u Švajcarcima? Po da. Pa da. Iz B ne mogu se izvučem nikada, iz A mogu. Sanja, šta bi radije? Upoznala ljubav svog života na Pilatesu ili u radnji kod Kineza? Ju, naopako. Odvratno i jedno i drugo. Zašto? Ma koji Pilates? To nikako... Pa i ovi Kinezi, da ti pravo kažem. Ali ajde, može te Kineze, možda je došao za nekog nešto da kupi. Da kupi, pa da. Za sebe. A znaš šta je Čević, kad došao čovjek, kad počeo pada kiša, lozi čovjek u radnju kod Kineza, nema kišobran. I kaže, piše 300 dinara kišobran. Kaže, dobar dan, daćete mi kišobran, da. Kaže, da, 400 dinara. Pa kaže, ali piše 300 dinara. Pada kiša. To je to. To je naša zemlja. Znači, ok, bolje kod Kineza nego na Pilatesu. Bolje kod Kineza. A šta fali muškarcu na Pilatesu, ako smijem da pite? Je li to neki problem? Je li to neka diskriminacija? Ako je on nešto zbog neke povrede, ako sad ti mene pitaš koji je scenariju, ja mogu da ti izvuče scenariju, on možda samo trenutno na toj lopti, ali mi se ne dopada ideja da bude stalno na Pilatesu. Da, na toj lopti. Nekako mi ne ide. Nije mi muževno. Valentina, šta bi radije, da te domoroci skuvaju i pojedu za večeru ili da se dobro njudaš za vrača iz plemena? Ovo prvo. Kraj! Dobro, moj kandidat. Radije bi da te skuvaju i pojedu za večeru, domoroci, nego da sudaš za vrača. Pa dobro, što je pametnije. Zašto? Kakav je to život? Šta će mi život sa vračom? Šta će mi život sa vračom, majko? Afrički. Sad pravo ljubav ne mogu da imam. Pa nije ono na vračaru, da. Slažno se. A vrač živi na vračaru normalno. Bolje da me skuvaju. Vrač živi... Bolje da me skuvaju. Bolje skuvaju, da.